A sad montaža. Odmaraj se, daj, neka drugi sad radi teški rad. Odmaraj se, daj, jer odmarat se treba dok si mlad. Opuštaj se, ne umaraj i ne tjeraj se trenirat. Stvarno stari moj, zato treba trudi, to me baš nervira. Kratim vreme sad, ni stihove neću rimovat. Hajme meni gdje sam baš, al slučajno, evo opet refren. Odmaraj se, daj, nešto teški rad. Odmaraj se, moj brat! Zdaj bo montaža. Sprosti se s poči, Ingar drugi tip naj ukoli drvi. Sprosti se s poči, naj trenirka ne napriza se. Se ne mudi, ne bodi zmešan, komu trening sploh pomaga. Ker resno model, delo ni za te, kdor dela prej omaga. Čas zapravlja, kar izpusti ga, in rimati sploh se mi ne da. A joj, mene do rima je po nesreči, no gremo kar na refren. Sprosti se s moči, naj kar tisti tip. Gdje se kar... Moj vrat! Prikažite montažu. Sedi malo, odmori se, neka drugi oko tebe zvoje se. Sedi malo, opusti se, bolja je pidžama od zvojnice. Imaš dušu, hajde lezi, hej, pusti sve te tegove. Mislim stvarno, čoveče, vežbanje smara i baš je kuvana noga. Šubidubidu, vreme trošim ja, dosta mi je rimovanja. O nebesa, rimujem ja i kada neću, pa refren, držim vam sveću. Sedi malo, začekaj i ono nešto, kako ide beše tekst, odmori, nešto. Moj vrat!